Naučili ste da čitate kad ste krenuli u školu, neki su možda i ranije i sad možete samostalno da čitate knjige. Da, da. Jeste pročitali sve što je danas? Da. Šta više volite da čitate, pesme ili priče? Priče. Evo da mi neko kaže zbog čega više voli da čita priče. Samo da se dogovorimo da svi lepo, kao što ste krenuli, da dižete ruke, dva prsta i lepo ćemo razgovarati. Evo ovaj dječak u sivoj majici. Zato što se uvek završe lepim trajem i zato što su najčešće zato što ih najčešće piješ u nekim pisci. I zato što su nekako su mi pouči. Nekako se lep. Dobro, zato što su pouči. Po meni je vaš duh da se priče uvek završavaju srećnim krajem. Vi ste uglavnom čitali takve priče, ali koje se to baš priče završavaju u sreći? Kako se zovu te priče, Dušane? Crvenka. A to je jedna? Kako se zove takva priča? Crvenka pa ili Crno Brdo za Crvo? Pasta. Kako beš? To su bajke. To su bajke. Još su možda se dopale bajke koje ste? Da. Počeli smo o pričama i o bajkama. Ali pre nego što ste počeli da čitate bajke i priče i pre nego što ste naučili da čitate, vi ste morali naučiti slovo. Da. Kako se zove naše pismo, naše slovo, sva zajedno? Kako se, evo ova devojčica? Naše pismo se zove azbuka. A ko je tvorac naše azbuke? Ko je sastavio našu azbuku iz poslednjih reda devojčica? I zato što je naša azbuka jedna od najboljih pisama u svetu, jedan naš pisac je napisao knjigu koja se zove Vukova azbuka. Jel znate ko je napisao tu knjigu? Evo ovaj dječak. Dušan Radović. Tako je, Dušan Radović. Šta si pročitao u toj knjizi? Jel su tu nalaze pesme ili priče? Razne pesme koji se pominje to slovo. A koliko ima pesama u toj knjizi? 30. Zašto ima 30 pesama baš u toj knjizi? Zato što azbuka ima 30 slova. Tako je, zato što naša azbuka ima 30 slova. Je li vam bilo teško da čitate ovu knjigu? Ne. Je li se dopala knjiga? Da. Jesu, kao i sve ostalo. Da li ste naučili neku novu reč iz knjige Vukova azbuka? Da. Vuče? Da. Koju reč ste naučili? Naučila sam... Čuma. Čuma i slovo č. Čuma i slovo č. Znaš šta da ovisno žugarima šta znači čuma? To je jedna od baba koje su legendarne, kao i baba Roga i kao i druge babe. Tako je. Je li ima još neku koja je naučila neku novu reč? Ne. Niste naučili novu reč? Sve vam je bilo već poznato? Da. Vi ste onda iskusni čitali. Čim ste sve reči znali? Isto. A koja vam se pesma najviše dopala? Kom slovo? Evo ovo, devojčica. Najviše mi se dopalo slovo V, jer se u njemu pominje Vuk Karadžić, a on je napisao naš slovo. Dobro, a ovo, devojčica, ide u ljubičastom? Meni se sviđalo slovo S i M, zato što slovo S počinje moje ime. A slovo M, počinje moje dvije. Dobro, zbog tvojih inicijala. A tebi kaže? Slovo Š. Zašto Š? Zato što sve počinje slovo Š. A šta to počinje slovo Š? Upamtio nešto? Nisam. A slovo Š je inače koje slovo u našoj azbuci? Poslednje. To je poslednje slovo naše azbuke. Lana, šta si ti htjela da kažeš? Koju pesmu, kom slovo? O slovo Lusku? L i J. Dobro, L je verovatno zbog tvojeg imena. A zašto J? Malo mi je smiješno. To je napravljeno od reči koje počinje na J. Malo mi je smiješno. Šta ti je najsmiješnije bilo u toj pesmi? Pa nešto što pominje sliva za gajno. A nešto se sliva u kajmaku, nešto je bilo mnogo ukusno u toj pesmi. Djevojčica, u rozi blusu. Meni se dopalo
samo nisam čula šta se poslednje rekla. Slovo S zbog tvog imena. Dobro. Ovaj dečak. Na kraju reda. Meni se najviše sviđalo slovo T, pošto tamo tata, tatin, tata, tatin, tatin, tatin. E, ja sam baš htjela da vas pitam o nešto o tom slovu. Ta pesma se završava jednom reči koja glasi tata mata. Jeste znali tu reč ranije? Jeste čuli? Da. Da. Neki jesu, neki nisu. Hoće da mi objasni šta znači reč tata mata. Evo ovo, djevojčica. To znači kao kad je neko mnogo pametan i onda se kaže tata mata. Tata mata. Onda se kaže da je neko tata mata. Ko je ovdje tata mata za matematiku? Jer ima neki matematičar, vrstni matematičar. Sve matematičar koji vole da čitaju pri tom. Ti si dobar matematičar. Dobro, evo da mi kažeš koliko je 2 plus 2. 4. 4. Ima neko ko kaže da je 2 plus 2 0. Ana! To je Ana. To je Ana. A gdje ste vi čitali o toj Ani koja kaže da je 2 i 2 0? Kako se zove knjiga u kojoj su pričali? Evo ovi dečak. Kako se zove tako? Kada bi trebalo nekom da kažeš da idu u biblioteku da je uzmišljeno. Knjiga Smeha i Nezaborava. Tako je, knjiga Smeha i Nezaborava. Sa kim živi devojčica Ana? Ovo do sad nismo čuli. Evo, tebe. Sa Stefanom, Janom i Milicom. Stefan, Jana, Milica i neko nam nedostaje. Sofija. I još jedna njeno sestra koja se zove Sofija. Sofija, i sa Sofija. Kakva je Ana? Da se malo upoznamo s Anom. Evo, ova devojčica iz Lulupeda. Kakva je Ana? Snalažljiva. Ana je snalažljiva. Kako si ti zaključila da je Ana snalažljiva? Šta je to Ana uradila, pa ti kažeš drugarima da je Ana snalažljiva? Kad sam pisala knjigu, pisala. Koju priču o Ani si pročitala, pa si zaključila da je Ana ume vrlo brzo da se snađe? Kada je udarilo se Mare na svoje drugare i onda je izlagala da nije. A, onda je slagala da nije.